sam i to rekla. Pa jel bi se skinuo? Pa ne, možda da su neke onako umetničke fotografije, da nije to sve baš onako eksplicitno, ali da su neke art fora, to može. Dobro, ali imala si takve fotografije, imaš ih u stvari kod sebe na Instagramu, pa, pogotovo one iz biblioteke, one su nekako najdraže. Zato sam i rekla, imam jednu fotografiju koja je crno-bela, bez usa se vidi ništa se ne vidi, tako da je to, okej. Ali sad da bude onako vulgarno, to ne. Kada pogledaš tvoje nastupe, odnosno snimke sa nastupom, što kažeš sebi, svaka ti čast, dobro si ovo odigrala, jer sad, gdje god se pojaviš, moraš da nadmašiš sebe u igranju svaki put. To sam rekla sad, kada sam sedela ovde, da iznenađuje se kako sve više reagiram, kako odliče vredu. Kada mi sve više radi ta energija i to je ti istrano. A Bakšišu? To je stvarno su te prozvali kraljicom Bakšiša. Da, ali znaš zašto se to dešava? Jer ja ne jurim novice. Meni je to možda čak na drugom ili možda čak i na trećem mjestu. Kada nešto ne jurim, to on dolazi. A onaj koji juri za parama non stop, njemu stalno je ključ. Postoji neki drugi pokol koji si dobila, da to nije samo Bakšiš i novac, nešto? Dobila sam, ajde ruže, to je onako, dobijemo svaku nastupu, dobila sam u privez za ključeve. Zanimljivo je to, sad ih nemam na rukama, zbog neke alergije, ali imam mnogo prstenja. Recimo prstenje redovno dobijam, kao neki, da li je to verenički prsten, da li je, ne znam šta je u pitanju, ali imam kolekciju kući koju čuvam i eto, za sreću. Kažeš da... Plato, izvinite. Pa ne, ne znam, nisam išla na procenu, možda nešto, možda neki jeste, ali mislim, možda neki nije. A jel pokloni stižu samo od muškaraca ili od žena? Pokloni su 90% od žena. Znači, žene su galantnije. Pa, žene su na mojim nastupima u prvom redu i ja sam najsrećnija zbog toga, iskreno ti kažem.